Gospodine Kostić, s obzirom na ubrzani razvoj, da tako kažem, slobodne zone, ja ću pokušati da svedem na ovaj period sada u ovoj 2013. godini, koja je po mnogo čemu veoma teška, o tome se svakodnevno čuju informacije, ali stiče se utisak da, zahvaljujući dobroj organizaciji, ovom plodnom tlu, da tako kažem, koje je ovde u Pirotu, s obzirom na brojne saradnike koje imate, da je slobodna zona i ove godine i u ovih prvih 6 nepunih meseci napravila dobar, da tako kažem, rezultat. Šta vi smatrate najznačajnijim? Što se tiče poslovanja samog preduzeća za upravljanje slobodnom zonom, mi svakog meseca mi imamo blagi porast kao što smo imali poslednjih 15 godina. To nije ništa, neki veliki skok, ali svake godine i svakog meseca imamo pomalo bolji rezultat, što je dosta važno. Za nas je ove godine najvažnija stvar da je naš najveći korisnik Tigar Tires, član Michelin grupe, počeo investiciju vrednu 200 miliona evra i ta investicija u granicama slobodne zone. Mi iz slobodne zone i normalno sa pogodnostima koje daje grad Pirot smo potpuno na putu da ih pratimo u njihovim nastojanjima da što efikasnije izvedu tu investiciju. Za nas je to u stvari investicija u slobodnoj zoni i time na neki način i slobodna zona dobije i na rejtingu, a ispunjava svoju misiju da bude mesto gde će doći do povećanog uposlenja. S druge strane, karakteriše neki naši drugi korisnici, imaju malo više problema, tu se trudimo da pokušamo da ih ponovo uklopimo potpuno u korišćenje slobodne zone, tako da im olakšamo ovaj postupak kojim se na neki način žele da vrate u normalno poslovanje. Isto je veoma značajno to da smo ove godine predstavili projekat završene studija, feasibility studija, studija izvodljivosti projekta intermodalnog terminala i na taj način mi smo ispunili ono što smo i bili planirali. Studija je pokazala izvodljivost projekta i da on donosi novac. Sad je potrebno samo naći sredstva za investiranje. Mi čekamo taj čuveni datum da bismo mogli da za ulazak u Evropsku uniju, da bismo mogli za početak pregovora sa Evropskom unijom konkretno, da bismo mogli da se nadamo sredstvima iz IPA 3 komponente evropskih fondova. Mi znamo da naš intermodalni terminal, koji u stvari je opštinski projekat, ali koga radi zona i prati i koja će ga koristiti u granicama slobodne zone, je vredan između 12 i 14 miliona evra. To je ozbiljna suma, to je sledeći petogodišnji naš projekat i mi verujemo da ćemo ove godine, kada budu urađeni projekti, da se pripremimo i konkurišemo za sredstva Evropske unije. Ono što je jako značajno, pomenuli ste Tigar Tires, tu je korporacija Tigar, tu je 1. maj i tako dalje. Vi direktnim načinom olakšavate, da tako kažem, njihovo poslovanje u izvozu, u uvozu repromaterijala, tako da na neki način ste se ugradili u njihov sistem poslovanja. Kako da ne, tri su vrste načina na koji mi olakšavamo poslovanje naših korisnika. Jedno je to što po zakonu o slobodnim zonama za uvozno-izvozne poslove nema plaćanja carine i PDV-a. Drugi je što je grad Pirot za investicione projekte oslobodio različite opštinske poreze, tako da je lakše raditi investiciju. I treće, mi dajemo set različitih usluga našim korisnicima, tako da u oblasti obrade carinskih dokumenata, u oblasti organizacije transporta, pretovara, utovara, skladištenja i svih onih stvari koje se tiče i koje se rade na jednom carinskom terminalu ili u provozu roba kroz Srbiju. Na taj način na jednom mestu naši korisnici dobiju set usluga, brže carinjenje, jednostavnije poslovanje i to je u stvari jedan sistem koji smo na neki način napravili. Zahvaljujući dobroj poslovnoj saradnji dve države, Srbije i Rusije, vi ovde koristite neke pogodnosti, u stvari pružate neke pogodnosti onima koji žele da izvoze u Rusiju. Svakako, ali to je ono što daje država na celoj svojoj teritoriji, ali mi zajedno sa svim našim merama imamo i ovu meru, tako da na jednom mestu mogu da se dobiju sve mere ekonomske politike koje država pospešuje. Na konkretan način ovde, da. Tako je. Tako da, moram da kažem da je i država primenila svoje mere za olakšanje investicija, tako što je s korisnicima u slobodnoj zoni i dala ona stimulativna sredstva. Uskoro ćemo staviti u režim slobodne zone i Aha Muru, koja je kupila deo 1. maja,
upravo se spremamo da organizujemo komisiju po zakonu iz nekoliko ministarstava koja će vidjeti da li su ispunjene mere za carinski nadzor, tako da ćemo Jahav Muru staviti u režim zone i proširiti broj naših korisnika. Vi imate plan da se i prostorno širite? U ovom trenutku mi smo na neki način, mislim da smo iskoristili sve limite. Imamo u industrijskom parku nešto zemljišta, možda 2-3 hektara koje bismo trebali da privedemo nameni, ali mi moramo da razmišljamo o novoj lokaciji, mnogo većoj, za mnogo većeg investitora, za buduće vremena. Normalno, kad bude gotov autoput i prođe gas, ja očekujem da će na osnovu ovo šta slobodna zona pruža i grad Pirot šta pruža, da ćemo imati još investitora, i to velikih, neke multinacionalne kompanije, za njih nemamo zemljišta. Mi se intenzivno pripremamo za novu lokaciju. Ovde ima, osim ovih velikih, ima još nekih korisnika? Da, mi imamo 9 proizvodnih kompanija, 9 fabrika, imamo više od 50-ak onih koji se bave trgovinom na različite načine, u provozu roba ili skladištenjem. Skoro smo završili novi magacin, dobili smo još jednog korisnika koji je podizvođač Tigar Tiresu, Ter Engineering kompanija koja ih prati u oblasti mašinskih poslova. Tako da... De Company će ovde? De Company je podigao, isto na granicama zone, podigao, počeo da gradi jedan objekat, nadamo se da će i on da nastavi sve te svoje aktivnosti. Imamo pregovore sa nekim manjim kompanijama. Primetan je trend da svi žele da se usele u gotove objekte, da brownfield investicije mnogo više u Pirotu uspevaju nego greenfield, da svi žele, osim normalno ako ne računamo u najveću investiciju koja jeste greenfield investicija Tigar Tiresa, ali manji uvek traže neki objekat koji je gotov, koji bi mogli da iskoriste, koji bi oni rentirali, a onda krenuli u proizvodnju ili svoje aktivnosti. Mi se trudimo sada da počnemo da gradimo, gradit ćemo još jedan objekat od 700 kvadrata, ovih dana se pripremamo tehničku dokumentaciju za to, jer čim neki objekat takve veličine završimo, mi ga odmah nađemo i korisnika za njega. NALED je dao opštini Pirot onaj sertifikat da je opština sa povoljnom klimom, očekuje se resertifikacija, što će biti jako značajno. Pored ostalih karakteristika, opština je prepoznala i dobru saradnju sa vama, a od toga, da tako kažem, ima i svoju finansijsku dobit. U svakom slučaju, to je projekat star već 17 godina, to je neka vrsta javno-privatnog partnerstva, onda kad se nije znalo da se to tako zove, opština ima 15% akcija skoro u granicama zone, verovatno će taj procenat i da popravlja, ona ga popravlja različitim investicijama u granicama zone, a već godinama uzima dividendu od našeg poslovanja, tako da mislim da je ispunila svoju misiju, da je stvorila mesto gde neko želi da dođe da investira. I verujem da smo imali dobar uticaj na očuvanje radnih mesta, velikih kolektiva koje rade u granicama zone. Naravno, svima ćemo imati u budućnosti isto uticaj na novo upošljenje, iako je situacija jako teška, ali možemo zamisliti kako bi to izgledalo ukoliko bi se desilo da jedno od tih, da toga nije bilo. I za kraj, s obzirom da se stalno točkovima i spremate se na put, šta dr. Dragan Kostić kao, da tako kažem, cenjeni stručnjak u ovoj oblasti, ne samo u našoj zemlji, već i šire, kada pogledava na period koji dolazi do kraja godine, šta vidi značajni? Pa, veoma mi je značajno to što smo se mi izborili za koncept slobodnih zona. 2006. godine ja sam učestvovao u izradi zakona, 2008. godine smo napravili upravu za slobodne zone, time smo na neki način legalizovali institut slobodnih zona. Onda smo otvorili, ja sam učestvovao u tome, još 7 novih slobodnih zona. Ove godine će biti otvorena i verovatno završena slobodna zona Vranje i početi da radi ili na neki način se rekonstruisati slobodna zona Niš. Napravili smo mrežu, znači zona, time smo i mi postali jači na neki način i mislim da bi bilo veoma značajno kad bi država dala još određene pogodnosti za rad korisnika u slobodnim zonama da bismo mi bili još uspešniji, ali to je uvijek naša borba bila da državu ubedimo i Ministarstvo financija da je potrebno davati što veće pogodnosti, da na taj način investitori dolazi, a ostalom to je ono što se dešava u svetu i to je ono što smo mi videli u svetu pa primenili. Gospodine Kostiću, hvala vam što ste govorili za Plus Radio i portal Plus Online. Hvala i vama.